Neprijatna situacija pred milionima, voditelj Darko Tanasijević je sinoć u emisiji Narod pita imao neprijatnu situaciju koju je sam kasno objavio na svom Instagram profilu. Tokom emisije kada su mu gošći bile Jovana Tomić-Matora i Anita Stanojlović, jedan gledalac mu je tražio broj telefona i pitao ga da li je slobodan. Izvesni Milan se uključio u program i pitao voditelja da li je zauzet. Slobodan, nemam vremena ni da spavam, a kamoli da se bakćem sa nekim. Nasmejao se Darko. Pa dobro, šta misliš ti o tome da izmenjamo telefone, da se čujemo i da, govorio je gledalaca, publika je prasnula u grohotan smeh. Vi i ja da razmenimo telefone, koliko vi godina imate opšte, pitate na Sijevi. 42, rekao je gledalac. Pa šta hoćete vi sa mnom, upitao je Darko. Pa ništa da pitam, jel si slobodan, sad si me zbunio. Zašto da ne izmenjamo telefone, valjda znaš zašto da menjamo telefone, rekao je gledalac.